kefir. Opet nije dobro. Zakuni se. Seš bakterije. Pa šta sam ja? Mislim, njegova mama je pravi Mengele. Znači, sve što čuje na TV, ona odmah zove da se pravi. E, proklet bio onaj što je izmislio besplatne minute u mreži. Da ja pravim lunji mom, njenom sinčiću, kefir da se on čisti. Pa znam ja da je odlaženje na upravne odbore i na nadzorne odbore stres. Ali nije to skidanje bradavica laseru. Moj dragi, on ima puno posla. Stvarno, to jeste. I dolazi kasno i to jeste. I jede ko Bugari cigare u Pirotu i to jeste. Ali ja sam ta koja vodi račun o svakom njegovom zalogaju. Ljudi, pa nemojte da mi se mešate u projekat. Ovako. Puter i Pavlaka to ne dam. Nikako, to sužava krvne sudove. Ali zato kiselo mleko može da jede koliko god hoće. To jedemo zajedno iz iste kašike. I znaš šta? Sireve. Sireve može da jede koliko hoće. Oni ne sužavaju krvne sudove. Znaš kako? Njemu ujutru njegova maza nasecka ovako siriće. On dođe ko mali orlić pa jede te siriće. Najede se pre nego što ode na neki upravni odbor. A pred glavni odbor pojede pola kile sireva. Ide ko Spartanac. Pa da. Pa mi moramo da se borimo za nas. Mora Lunja da bude spreman. E, a obrano mleko, o, bukvalno obožava. Znaš šta, tu nema mnogo masnoće, pa da se bude ovako uvati belo oko usta, bude ko Tom Sawyer. I on se i naduva. Mislim, ne naduva se, nego naduva se, od mleka se naduva. Redovno, ovoliki mu stomak. E, pročitam ja u nekom časopisu, treba da ga probudim noću i da mu dam 2-3 šolje mleka, to jest čaše mleka, tako nekoliko dana, iako mu je muka, kad se vrati u krevet, smeta mu laktoza. I tako je bilo. Sanja on nešto, kaže, kako ga jure, kaže, potpiši, nemoj da potpišeš ugovor, potpiši ugovor, 10%, 20%, nisam kriv, majke mi, nemoj. Užas, jedan sav se budio u znoju. Mislim, prekinemo mi mlekce, samo tvrdi sirići, oni imaju najmanje laktoze. I nema šlogiranja, nema infarkta. E, a stalno je u paranoji da će jednog dana da mu salome kosti. Pa ja kažem, neće, Lunjo, neće. Mizi na tebe tvoja maza. Dajem mu redovno sardine, one su pune kalcijuma. Pa onda mu dajem suve voćkice, malo bademe. Pa onda malo ove smokvice, pa i dalje sireve. Ajmo, sirevi, smokvice, bademi. Lunja je pravi Spartak. A nije i Subotice.